I posima ljudi, moje ime je Kalu i danas igramo Minecraft preživljavanje. I ljudi, samo pre klipa bi vas zamolio da obavezno ostavite like da bi meni napravili dobar support, a vama je to samo 4 sekunde, a meni to puno znači. Samo još jedno što vam kažem, znači, pišite mi u komentare da li želite da počnemo GTA San Andreas serijal. I samo još nešto plus da vam kažem, neću više snimati facecam. Zašto neću snimati facecam? Jednostavno nije mi dobra kamera, a malo mi je teži u editu, tako da neću snimati. Tako da svaki klip od sada će biti bez facecama, meni je stvarno žao, ali ok, idemo u klip. Da ljudi... VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us and this stallion's all on my stable. Di, evo nas u Minecraft preživljavanju i kao što ste naslov videa, danas ćemo praviti plažu. Došao sam na tu ideju da napravim plažu. Iako ja sad nemam dosta vune, ali imamo ovce, tako da ćemo ih ošišat. Tu sam kao što možete primjeti uredio, malo sam stavio redstone kao da izgleda nešto. I da vidim da li ja imam uopšte nešto malo vune ovdje u ovim čestovima, u mali frame drop i u super, imam dosta vune, ja tu skoro rešam ovce. Također, malo pre sam ubio neke zombije, jedan mi je dropo šakarepu, što je stvarno lepo od njega. Šta sam htio na crvene boje, ja mi zato nemam. Znači ljudi, sad sam podisio Minecraft, znači pre smo snimali jedva u 20 pjesa, sad idemo u 30, znači. Ali dobro, sve manje građane na to, idem dole u, u štalu, znači ljudi, idem u štalu. I šta sam još planirao da pravimo? Pošto tu ovdje blok dokačuje na naš chestroom, tu sam balinu napravio na stepence u chestroom da izaću. Ovat, znači ja sam rižac. A nešto ljudi, idemo do onog mjesta gdje sam balinu opet plažu. I da ljudi, sad mi samo se ovdje bore protiv kipere, pokoj. Ovo ih još tu ima. Znači idemo šižet ovu ovcu. E, ja sad moram da nađem one crvene ružice, znači one pupi, kako se zovu. Moram da ih nađem pa se vidimo kad ih ja nađem. Ljudi, našao sam ružice, samo dobijemo kipera, nema puti. I ljudi, ubio sam ga, idemo ove ružice ovdje pokupiti. Znači ima ih dosta. Pa će ponovo rasti. Znači, volim nekakvu crnu boju. I znači, napravit ćemo malo tepiha da stavimo fura. Znači, odlučio sam da kupim premium. Iz prostog razloga, ljudi, ja želim da vam snimam nekoj vanili. Znači, da snimamo na vanili, jer mislim da to ono, brate, sve ono ekstra. Koliko imamo? U 13, super. I još imam plus. Neće mi čak ni trebati, znači idemo obojiti pola stjeka, mislim da to sasvim dovoljno, znači... Znači imamo 12. Dobro ljudi, sad ćemo otići ovamo, ne znam da se mogu sredstvo nam obojiti, ali nećemo. Znači jesu to ovdje planirao praviti, nije toliko daleko, eno onda vidi se fontana, sam trenutak. Stalno mi se oponijemet, pošto menjam verzije, koristim lebi mod, ali... Sve to što nisu napravili lebi mod za ovu, za nove verzije, ali stigla da jedno osamo sam i da predstavili smo, ali dobro. Znači, tamo vidite fontanu, znači vidite. Znači, tu ću ja napraviti put između epizoda. Ja sam tu malo pjeska nešto skupio odavde, vidite, odatle. Imamo tu trsku što je na ekstra. Obukpit ćemo tu trsku, da, to je creeper, on sad pući. A neće pući, ali mi ćemo gubit. Obuk mali frame drop, puno, znači izvinite ovako će frame dropat, ali veliki FPS. Znači ljudi, evo, skupio sam još malo pjeska, što je ovako dobro. Ćemo proširiti to ostrvo. Tu smo još i majke, to malo smo ono creepera ubio, to glina, nebitno je. Znači, napravit ćemo ovakvu foru. Ovako nešto i da spojimo s ovim delom ovdje. Znači tu neće biti ostro, neće biti plaža, nego će kao da bude spojeno, da potrošim sam sand, što je onako lijepo od mene.
Eno, imam od nekog malog senda, tako da ćemo to pokupiti. Jer šta će nam? Baš pošto ono, tu možemo, znači tako, imamo senda, znači što je dosta. Šeći da se stvarno malo da proširimo i nećemo to ništa više. Ovako malo tu stavimo kao, znači imamo još dva, tu staviti i tu će tako da bude fora. To ćemo uzeti, da stavimo ovaj ćošak ovdje i to stvarno lijepo izgleda. Da nema drva. Čini mi se da onda ima neko drvo. Čekaj, pogledam. Ima drvo, eno ga drvo, tako da idemo ga iscepati. I ljudi, uzao sam drvo, napravim crafting table. Ja kući imam dosta drva, taj posadio sam tamo naš koliko sam baš napravio. Mislim, samo sam otprilno random. To ćemo, tako imamo lišća, što je ekstra. Znači, treba će nam stepenika i polu blokova malo. Otprilike ovako ćemo staviti, ovako. Evo ćemo polu blokove. Ovo lepo izgleda. Da, to lepo izgleda. Da, za lepo. Imamo to 12. Znači, ćemo malo napraviti. Mi da će 3 dosta. U stvari napravit ćemo još. Jedan treba samo 4. Hvala. Da li imamo ovdje kod sebe? Čije sirotinje, majko? Znači, top toko. Koja smo mi sirotinja? Šalno svi smo sirotinja, ali nisam ja ponovno sam. Dobro. Treći više od 3 ima. Morat ću se kući, izgledam. Rep. Znači, to ćemo fora staviti tu kao stočić. Treba će nam još malo da podigne. E, super, brate. A, što ovo je dobro. A to je ono drugo kod ovoga. Nema se. Nema se. Samo kod sebe. Imao sam sadnicu kod sebe, ali posadit ću. Moram posaditi ovdje uda drva, pošto... Znači, nema ni sekiru. Mislim, imam, ali nisam puno. I evo nas ljudi. Znači, vrćam se, idemo to da pretvorimo sve ovako. Znači, šta će nam treba? Treba će nam štapići. Znači, onda ovako. Napravit ću više jer... Znači, to je to. Znači, trebam još jedan i trebam još... Stavimo s tvoje vunu. Možemo staviti tupom tu, tu. Napravim neki suncobran. Idemo se po 5 god, nema se s time god. Stavit ćemo tu. Stavimo vidimo kako to izgleda. Ljudi, ovo mi se meni sviđa. Znači, ovo je baš lijepo izgleda. Ajmo mi dalje da radimo što sam još planirao. Znači, pravit ćemo tu fora neke peškire. Znači, tako može jedan tu da stavimo. Mislim da to vrlo lijepo izgleda. Znači, da će popeći se odande i popeći se blokovima zemlje. Da stikam za tamnu. Znači, postoju Photoshop to raditi. To je malo da bude lijepo. Ne, uzit ćemo sad ove malo, kako zovu već, Oakleys. I to ćemo oko postaviti malo tuda. Znači, da bude onako nešto lepše. I tu ćemo malo, tu neka u crafting table možda, kao da bude nešto, ne znam, nešto. Idemo tu ovako malo, tu. I tu može jedan, i ovdje podići ovako. Ovo sad su mi lijepo izgleda. Ne znam. A pišite mi kad tamo komentari da bi želeli možda ovdje da napravimo nešto, neki brodić ili nešto, ne znam. Šta vi poželite, ja ću praviti. Znači, pišite mi da li želite da snimim GTA i to. Znači, tamo sad da se popinjem, da slikam za tablaje, pa se mi vidimo. Znači, ljudi, što sam kući pred spavo. I ovdje ima dosta zombija koji će sada uskoči. Kako mu daje krodešće? Fuck! Umro sam. Gdje sam stvorio?
A to je realno. Dobro, ljudi, ostalo sve unutra, tako da... sve imamo. Znači, nisam znao da možemo udariti kroz ovo, stvarno. Stvarno nisam znao, ljudi. Da vidimo, da to su većina sve, ajte mi. To onaj skeleton ne gori. Dobro. Znači, ljudi, idem snika za thumbnail. Čisto sam kući spavao. I posle sam se vratio. Vidiš što su pametni. Među su pametni majko spali. Ljudi, puku mi sort, idem sad slika za thumbnail. Znači, popet ću se tu. Znači, ovako, zoom je slikat. Ljudi, slikao sam. Znači, idemo to sad spustiti se dole. I da idem u kući da završim ovu epizodu, da vam pokažem to farm drveta fora. Znači, pišite mi obavezno da li želite nešto. Ja vam to stvarno kažem da mi pišete u komentare. I molim vas da lajkate, da dobijem što veći support, jer... Znači, nemojte misliti da ja ću zarađivati preko toga, jer... Ne znam takve načine, mislim, znam kako... Ja nemam čak ni kreditnu karticu, jer sam nisam špuno letan, tako da... Ono... Znači, ako da ja mogu tu neke pare zaraziti, tako da molio bih vas stvarno. Vajte se nećete vidjeti da, pošto sam ovo prije radio, htio sam da radim Water Football, onda skočim onda ili tamo. Onda se preo gore, znači do, ne znam dok li ni ja. I onda sam skakao i to poslije sam kako srušim. Vajte se nećete vidjeti, ću kreativ samo to da srušim ove mi krsta. Znači, dobro, neću to upozoru, naravno, srušite poslije. I u šakarijepu ću tu odložiti, imam i krompir šakarijepa, tako da ćemo ih ramnožavati. Tu pa smo završili, sve smo lijepo uradili. Ajmo se da vrijeme da završimo epizodu. Znači, obavezno pišite u komentare da li želite da stingete se na dres i još da lajkate. I molio bih vas da se subscribeujete, ljudi. Mnogo nam slabo raste kanal, ne znam kako to da... Pišite mi komentare ako znate kako to da popravim. I truću se da barem svaki dan... izbacim klipac, barem svaki drugi u stvari. Pošto ne znam, ljudi, nekad me dosada, nekad ne mogu i ono, posle... Nekad mi se, ne znam da li se vama sviđa da snimam neke mini igre ili to, ja... Ne znam, pošto sam ovaj serijal Minecrafta i tako. Ništa, ljudi, to bi došlo s tiče klipa, ako vam se video, obavezno like, što već support i subscribe da bi nam kanal porastao. Ljudi, ja, meni je cilj 1000 subscribera do rođendana kanala, a to je 29. septembra, čini mi se da tako nešto. Tako da, please to učin, tako ne baš do tad, pa nam do mog rođendana. Pozdrav, ćao!